Želim da čestitam svim građanima Pirota Dan grada i Dan oslobođenja od Turaka, u nadi da ćemo 2014. dočekati u dobrom zdravlju, sa boljim raspoloženjem nego u 2013. sa najboljim željama za porodičnu i ličnu sreću i u želji da i u narednom periodu ne zaboravimo našu prošlost, da učimo iz nje, da njoj ne robujemo, ali da naše pretke i one koji su dali živote za ovaj grad i za ovu državu uvek pamtimo i uvek pomenemo. Još jednom neka im je slava i srećno bilo svima u 2014. godini.